Zapravo se ne bavimo opštim, već prethodnim mestima, pošto smo sigurno bili znate šta ona pisala, kad se rodila, nažalost, terminula i slično, nego ćemo pričati nešto više o njenoj filozofiji, politici i načinu razmišljanja i kako je to sve uticalo na njeno pisanje i kako se to već sam prožima. Da, u principu ono što je zanimljivo, i ja nisam bilo čak ni vidim opciju da počne posao ove godine, jeste da zapravo u životu ušlo ali gdje su ta neki društveni aktivizam i njena književnost su se dosta preplitali i susretali na neke načine koje možda nekad nisu bili baš najsrećniji, ali u svakom slučaju izgleda da se te dve stvari ne mogu mnogo odvojiti jedno od druge. Jedno od druge, a ja baš, ja moram da se izvinjavam, zato što ne umem da se naginjem. Također se izvinjavam, ako sam, ako budem bankica nepovezana, ja sam ustala u utrosu 3 da hvatam dva različita leta do Beograda, tako da sam budna već 14 ili tako nešto sati, pa sam malo umorna. Da, što se tiče njenog optimizma, ono što je vrlo interesantno je zapravo čitati njene eseje, s obzirom da ima više zbirki stvarno odličnih eseja, koje inače preporučujem za čitanje, jeste da se njena filozofija života prožimala kako s njenim pisanjem, tako i s njenim aktivizmom. Jer, verovatno to znate, da je Ursula Le Guin bila veliki pobornik taoizma. Da, i taj njen taoizam, po njenom mišljenju, i to ona dosta eksplicitno pisala u nekim esejima i kada je objašnjavala zapravo šta je to sve, kako je sve to uticalo na njeno delo i na njenu književnost, upravo govori o tome kako taj taoizam je negde po njenom mišljenju idejna podloga anarhizma koji je još drugi uticaj i to anarhizma Kropotkinovog tipa, Goodmanovog i tako dalje i tako dalje, Eme Goldman takođe. I da zapravo u toj nekoj vrsti traženja ravnoteže je suština tih njenih nekih idejnih stremljenja, znači neka pokušaj da se napravi neko društvo koje je možda malo više uravnoteženo, da zamisli neko društvo koje je možda malo više uravnoteženo od ovog našeg. Da, inače, ne znam koliko ste upoznati s taoizmom, ali svi ste sigurno čuli za yin yang. Znači, onaj belo crno sa belo, Znači, to jeste osnova taoizma, yin i yang, jel i yang je svetlo, muška energija, rigidno, yin je opet ženska energija, mračno, podatno, što bi rekli. I glavnom se na zapadu, često kad se tu tumači čun, tumači si da je yin nešto što je loše, slabo. Međutim, upravo to nije u samoj osnovi taoizma, nije kako je to sve započelo i Ursula je to vrlo isticala u svojim radovima, ona je zapravo iz njenog te ljubavi prema teizmu i krenula ta njena podržavanje ženskog, što je razvan ženskog principa. Jer ona je i njenog feminizma, koji je vrlo jasan i meni se često dešava da posle ovih tribina, pošto sam učestvovala nekoliko, mi neke uglavnom muški poznanici kažu pa nije to moja Ursula ili zašto pričate to samo njenom feminizmu kao da je to bitno, ona je uradila toliko mnoga toga, drugog. Ali u principu taj feminizm stvarno prožima sva njena dela. Mislim, to je vrlo vidljivo od Leve ruke dame, u zemljomoru, čak i u zemljomoru je vrlo vidljiv taj yin-yang princip, ako ste čitali Tehanu, priču se o tome kakva je muška magija i kakva je ženska magija. To je vrlo očigledan ovaj taj yang-yin dualizam. Dobro, ona je malo to posle prepravljala, jer je shvatila da je tu možda malo otišla predaleko i da neke feminiske nisu shvatale njeno to ograničavanje žena na yin kao vrlo pozitivno, ali ona je yin videla kao nešto pozitivno i ona je u više svojih eseja pominjala da se vrlo često priča da civilizacija počiva na izmišljenju oružja za ubijanje. Imate i ono, baš sam poznao čuvanu scenu iz ove Odiseje, gde majmun onom alatkom razbija glavu, to je slobanju tapira, i kako svi naučnici razni tvrde kako je čovek si zato što si napravio alatku koju možda ubijaš i da proburaziš nekog i ako to ne radiš onda nisi čovek. I ona kaže da, onda ja vratno nisam ljudsko biće.
što bi mi naučnici vratno rekli, pa ti si žena, u najboljem slučaju nisi ljudsko biće, u najboljem slučaju si izvitoperano ljudsko biće za sebi i ćuti dok mi pričamo o muškarcu heroju. Da, e sad ono što je recimo interesantno jeste da se taj taoistički princip i yin-yang simbol pominje čak i eksplicitno u njenom hajinskom ciklusu i da je upravo ovo što je Jelena sad rekla, to insistiranje na tehnologijama, na oruđima i oružjima za ubijanje kao nečemu što pre svega predstavlja ono neki muški domen i muško igralište, jeste jedna od stvari koje su nju očigledno od uvek jako nervirale i o kojima ona i piše kada govori o tome da joj se često zameralo da njena naučna fantastika nije dovoljno tehnološki orijentisana i da u njenim pričama zapravo nema tehnologije. To je jedna jako duga priča o kojoj su u poslednje vreme, mislim ne samo u poslednje vreme, u poslednjih nekoliko decenija i pisali i drugi, da zapravo cela istorija tehnologije jeste dosta onako pristrasna. Drugim rečima, da istraživači koji se bave tehnološkim razvojem vrlo često ignorišu one grane tehnologije koje su najvećim delom razvijale žene, kao što su recimo oblikovanje raznih posuda, tehnologije čuvanja hrane, tehnologije proizvodnje, ne znam, tkanina i tome slično i tome slično, to se vrlo često prosto onako previđa kao neka vrsta nedovoljno tehnološkog razvoja i nedovoljno tehnološke tehnologije. Drugi je problem što vrlo često mi po tehnologijom smatramo samo tehnologiju poslednje generacije danas, kad govorimo o tehnologiji, to su ono male digitalne stvari, gadgeti, spravice i tako dalje. Pre 50 godina kad su ljudi govorili o tehnologiji, govorili su o velikim mehaničkim stvarima, kao što su ono teške mašinerije i tome slično. Ali je činjenica da ona kaže, ok, pa ne, mislim, ima u mojoj knjigama tehnologije, ali ta tehnologija nije onako kako vi očekujete. I sve što je čovek napravio i sve što koristi da nešto sa tim uradi, da nekako interveniše u prirodu, jeste tehnologija. Sad možda ona nije tako kako očekujete, možda malo više ženska, možda malo više sakrivena i možda više onako iznutra, ne, egzoskeleton, skelet, kako ona kaže, ali ona postoji. I ono što je interesantno jeste da ceo njen hajinski ciklus, ceo taj svet koji ona zamislila, ima samo dve, da kažemo tako, visokotehnološke instance. Jedna je Ansible i druga su naftni brodovi, Mirage Fast Light. I mislim, interesantno je i to da, na primjer, u njenim, evo, bilo je upravo slika za Levorobotame, u Levorobotame, u momentu kad mi dolazimo, jel te, na taj vanzemaljski svet, on je upravo na kulturološkoj, civilizacijskoj, etnološkoj prekretnici, jer oni pre toga nemaju države, nemaju pojam rata, već se više funkcionišu pod nekom principu rodovske zajednice, po anarhističkom tom njenom solidarnom principu i upravo dolazimo do toga da jedna grupacija pokušava da oformi državu koja će ovde početi da vodi i šire vojne sukobe. I to je upravo ta njena razlika između tog što ona shvatala tim strogim, da kažemo, krutim strukturama države i muški yang i tim poprilično fluidnim ženskim strukturama. Ona čak navodi, na primjer, gde se opet dolazimo u njenog stava pre naučne fantastike, ona je bila jedna od vrlo vatrenih branitelja naučne fantastike kad bi ljudi stavili u zabranu, govorili da to nije prava književnost, zato što nije dovoljno literarna. I ona je izričito rekla da je takav stav negde i pozadinski mizogin, zato što je mnogo žena, poput, ne znam, Donna Bond, navodi Doris Lessing, Margaret Atwood, zapravo menjalo žanrove i pisalo i ono što je književnost, ali i naučnu fantastiku, jer upravo to ženski princip je fluidan, ne priznaje granice i to je, ovo ti je književnost, ovo je naučna fantastika i ta dva se nikad neće sresti. Da, ono što, recimo, moram malo da sad ispričam šta možda do nekada zameram u svojoj ljubini, to je nekoj vrlo neobičnoj varijanti možda feminizma koju ona zastupa. Jedna stvar je upravo to njeno shvatanje da su žene miroljubivije, manje sklone formiranju odnosa, dominacije, moći i hijerarhije, što ja prosto nisam sigurna da zapravo tako funkcioniše. I da bi zaista možemo da govorimo o tome kako su muškarci osvajači, a žene su čuvari vatre ili već ono ognjišta, kako god, da li bi zaista to moglo baš tako da se postavi. Druga stvar je što zapravo, to je ono što sam pričala o susretu između njenog političkog društvenog aktivizma i književnosti, da je ona ponekad, naročito u ranim fazama svoje karijere, čini mi se, mnogo bolje stvari uradila i mnogo dalekosežnije stvari uradila kad nije u potpunosti bila osvešćena o tome što zapravo radi. E, to je slučaj i sa Levom rukom dame, to je slučaj i sa Zemljomorjem,
koje zapravo u toj osnovnoj trilogiji nema, ima donekle tu, aj kažemo, rodnu komponentu u toj priči, slab kao ženski čin, zao kao ženski čin i tako dalje, ali tek u Tehanu ona naknadno ispravlja neke stvari jer je zemlje moraju onako, zapravo ima jako malo ženskih likova, mogu da se diskutuju o tome. Retroaktivno imaš i posle one priče u kojem si ispostavljala da je prvi mag bila žena koja je došla na rolu. Jeste, retroaktivno, isto tako i sa Levom rukom tame, njena prva priča je bila kada je komentarisala tu knjigu da to, mislim, nije bilo na umu da problematizuje pitanje roda, e, kasnije se setila da je možda ipak bilo na umu, da to jeste ta priča, ali da, hoću da kažem da ponekad je bolje uspevalo da ta pitanja problematizuje i da na ubedljiviji način kroz priču ih prikaže ljudima i da na taj način ostvari veće, kažemo, pre svega emotivni, pa onda intelektualni uticaj na one koji čitaju, nego kada se smišljeno trudila da to radi kao u pričama, ne znam, oni što odlaze iz Onolasa kao čovjek u praznih šaka. Ivan ima problem sa čovjekom praznih šaka, kao, znači, Ivana inače predstavi se profesorka na... Ivana je docent na fakultetu političkih nauka. Ne dozvoljavam da je zovem profesorka, ali da, Ivana je sa političkih nauka, mislim, nismo predstavile jer sam ja rastresena danas, ali dobro, Ivana Damjanović, docent na fakultetu političkih nauka, nemojte zvati profesorka, ne sviđaj se, i Jasna Jelena Kanović, podpredsjednica sa Korovane i ono, fake geek girl. I dakle, Ivan jako smeta čovjek praznih šaka, jako smeta anarhizam Kropotkin ovog tipa. Ne, ne, naprotiv, ja sam veliki fan anarhizma Kropotkina. Samo da je problem, ja sam se malo razbudila. Da li je publika upoznata sa različitim oblikama anarhizma i šta je upravo anarhizam Kropotkin ovog tipa? Ne baš. Ajde da ispričaj okay. Šta je anarhizam Kropotkin ovog tipa. U suštini, zašto ja insistiram na Kropotkinu? Zato što anarhizam ima dosta lošu reputaciju i to ne nužno bez razloga, pošto je anarhistička ideologija manje više jedna od ona ideja koje su započele, recimo talasi savremenog terorizma u Evropi i tako dalje, vrlo se često anarhizam vezuje za Bakunina i razne druge likove koji su smatrali... Bombaše. Da, koji su smatrali da je postavljanje bombi na raznim mestima jedan od vrlo efikasnih načina političke borbe, što se ispostavilo da baš i nije. Ali sa druge strane postoji jedna druga struja koja insistira na nenasilju, koja insistira na egalitarizmu, koja insistira na inkluzivnosti. Uopet recimo u toj konkretno Kropotkinovoj varijanti i na nekoj priči o povratku prirodi itd. Znači o nekom životu koji bi, ajde recimo životu u harmoniji, to je meni se čini ono što se Ursuli tu jako dopada i što je kompatibilno sa tim taoističkim njenim principom. Znači, to je otprilike ideja. I ono što meni smeta u čoveku praznih šaka nije anarhizam, nego je prosto to što imam utisak da je ona tu stavila književnost i priču u drugi plan da bi istakla svoje političke stavove. A ja pošto sam profesorka, ja nisam profesorka, nego docent na političkim naukama, volim da čitam političke stavove u nekim drugim oblicima, ne u obliku književnosti. Ali ona je rekla, trilogije, utopije, distopije nisu prikazi neki ono kao katastrofalna predviđanja, niti su zapravo prikazi nekih željenih sistema, nego da ona jednostavno želi da razmatra taj bezgranični varijetet različitih načina na koji manje više stignemo do iste stvari i da predstavi neke moguće alternativne načine za to. Da zapravo nije bio je cilj da u dispozesti, to je čovjek u praznih šaha, prikaže neki sistem koji je kao idealan ili poželjan. Da, tu se ja slažem i to je sasvim u redu. Znači da i taj pod naslov koji je u početku bio izdavački, a posle se nekako primio, pa postao sastavni deo svih narodnih izdanja, to neka ambivalentna utopija. Jeste, ali meni se prosto čini, ajde ako pričamo o naučnoj fantastici za koju ja baš nisam toliko stručna kao za političke nauke, ali ako pričamo o tome da je ključna stvar u naučnoj fantastici da je neki odmak od stvarnosti, od sadašnjosti na neki način, u nekom pogledu. Meni se prosto čini da konkretno čoveku praznih šaka taj odmak u odnosu na dati trenutak nije bio dovoljno veliki. I sad ima ono što Ursula kaže, kad pišemo o naučnoj fantastici i kad pišemo o budućnosti, u stvari pišemo o budućnosti. I da pišemo o budućnosti, zašto u budućnosti sa budućnosti možemo da radimo šta god hoćemo, ali da zapravo pokušavamo da kažemo neke stvari koje se tiču sadašnjeg vremena i sadašnjeg prostora. Ali prosto mi se čini, ne znam, to je moj lični utisak da čovjek praznih šaka nije baš najbolji način. Nije našla najbolji način da to... Moj sanje Kropotkinovog anarhizma. Ali, mislim,
primijetit ćete da u njenim drugim delima, tipa stalno se vraćajući kući, na primjer, kad predstavlja one postapokaliptične zajednice indijanaca, to je zapravo poprilično Kropotkinov anarhizam, anarhistički ideal. I da, kad gledamo i Levu ruku tame pre, jel te, ovog momenta u kojem mi stižemo, to je opet takva neka vrsta i ona se negde je verovala u takvu, da kažem, takav društveni raspored, takvu društvenu strukturu, ona joj se činila pravednijom, jednakijom i opet ona nju smatra suštinski ženskom. Zato dolazimo do onoga s čime ja imam problem, meni je to malo isključiva definicija ženskosti, tako sve je fino, harmonično i živimo u rodovskim zajednicama i svi smo jednaki, pošto žene ne žele moći tako to. Mislim da to baš nije baš sveobuhvatno, ima i žena svakakvih, nismo mi Borg. Ali... Čekaj, nismo. Nismo high mind. Verovala je ili ne. Ali je zapravo ono što je bitno jeste da to stvarno prožima celo njeno delo. Da. I ono što je jako važno i što ja mislim da je u velikoj meri doprinelo tome koliko ono uverljivo piše o tim različitim svetovima i različitim društvima, jeste upravo to što je ona odrasla u poziciji antropologa i što je jako dobro upoznata bila sa raznim dostignućima, u tome se raznim istraživanjima, sa tim kako su različiti narodi i različite zajednice funkcionisali u prošlosti. Isto tako, ona je, ajde kažemo, samo neke moje politikološke tačke gledešta, da, dispozicija me nervira po raznim pitanjima, ali jednu stvar, na primjer, jako dobro radi. Kada opisuje odoizam i kako to funkcioniše i kako to društvo funkcioniše, a to je taj moment kada nešto što je bilo pokret i nešto što je kao bilo početak revolucije ili izvedena revolucija, nešto što je bilo vođeno idejama i puno entuzijazma, šta se dešava kada to počne postaje poredak i kada se suoči zapravo sa izazovima društva u kome treba rešavati raznorazne praktične probleme u koje pritom, ajde, to je sada njena kvarna varijanta, živi u relativnoj oskudici na planeti u kojoj nema dovoljno resursa i tako dalje i tako dalje. I na koji način onda to društvo odlazi u razne, ne nužno ekstreme, ali devijacije od onoga što je zamišljeno i što je ideologija koja je to društvo stvorila je propovedala. Ja sam to izvinjavam u svakom slučaju. Ja sam imala miso, ono mi je totalno, ja se stvarno izvinjam, mene ono migrenu djeca, miso mi je totalno uletala. Šta sam žela da kažem, pa da možda nastaviš. Htela sam se nadovežem zapravo nešto što si rekla, ali Pa da, u principu je, kažem, interesantno ono što se često zaboravlja i kada se govore o naučnoj fantastici, to je, kažemo, po mom mišljenju relativno uskom shvatanju naučna fantastika, ona bude prvo naučna, da i u tom domenu društvenih nauka ima nekih saznanja koja su respektabilne i koje bi vredilo uključiti koje mogu da proizvedu zanimljive rezultate. Pa, kada se inkorporiraju u književnost. Pa on ima zanimljivo taj insistiranje na tim, ne samo naukama, nego mislim članova društva koji su zanemareni s obzirom da pominje da u jednom od svih sreda kad bi nam sletili neki vanzemaljci iz neke najudaljenije galaksije i rekli ajde dajte nam neko da se vrati s nama i da nam ispriča kako je to biti zemljani i kako izgleda život na zemlji. I kaže, sad bi se tu potukli razni astronauti, naučnici, nobelovci. Kaže, ne, ja bi otišla do supermarketa, našla prvu babu od 65 godina s cegirom i rekla, ti, baba od svemirski brod. I kaže, ta žena zna svu realnost života na Zemlji. Prošla je kao kroz sve te stadijume. Bila je devojčica, žena, nekog rodila i nije rodila, sad je baba. Videla je kako je biti i nemoćan i kako je i sve faze života na Zemlji. I ona je zapravo tako najiskusnija i koju bi ona dala vanzemaljcima, taman ona, pošto je baba, umi da se brine o ljudima, nešto bi ih i naučila, možda ih nauči, učila unuke da crtaju, da pišu i čitaju, možda uči i vanzemaljce, kakve ima veze. Ali kao, nažalost, to, kao njeno mišljenje, verovatno ne bi bilo uzeto u obzir pri odabiru našeg predstavnika Zemlje. Ali da, to je, kažem, bilo nešto na što me ona upravo insistirala, da je ono što je bitno, jesu te neke stvari koje mi kad pričamo o civilizaciji, o kulturi, o tome šta je biti čovek, obično zanemarujemo, upravo tu ulazimo i te
soft tehnologije, jel da? I te stvari koje mi nadam svrstamo u etnologiju i u zanate, a ne zapravo u bilo kakvu tehniku ili nauku. I uopšte, ono što je uglavnom bilo ženski život, mislim, i danas je manje više. Da, tu je takođe interesantan taj neki onako, recimo, raskorak između toga što je ona uradila neke prilično radikalne stvari u književnosti, u žanrskoj književnosti pre svega, imala te neke prilično radikalne stavove o raznim političkim pitanjima, a s druge strane živjela je onako vrlo onako standardno udobnim srednjeklasnim životom. Život buržujke, što ona sama kaže. Jeste, i ovaj, da je ona sama vrlo otvoreno govorila o tome da ok, ja ne mogu da vodim život na taj način, prosto to nije za mene, ali i dalje smatram da ovaj, su te ideje okej. Okay. Ali ona pominja, ona je u svom životu rodila 4 dece, ali isto kaže, ona jeste sad majka, pisac i domaćica, deca, ali isto tako vrlo otvoreno kaže da tu decu nikad ne bi rodila da nije imala abortus dok je bila na fakultetu. I da je taj abortus bio uskraćen. I zapravo ima vrlo je otvoreno podržavala, jel te, pravo na abortus i da ova njena deca ne bi postojala jer ona ne bi nastavila školovanje, ne bi upoznala svog muža, jel te, na studijama u inostranstvu i nikad ne bi imala ovu decu. Da je neko tad zabranio i njeni roditelji nisu imali razumijenja za to da njoj to dete u tom momentu u životu ne treba. Tako da, u principu, kažem, njen život je jako kao tako jedan, s jedne strane konvencionalan, sa druge strane je bio izuzetno bogat i zanimljiv. Pokupila je, da se vratimo malo to, pokupila sve moguće nagrade i prva je žena koja je dobila nagradu Hugo i posle dobila još jednu nagradu Hugo i pa dobila je sve ostale žanrovske nagrade i neke nežanrovske i sve do svoje smrti se smatrala jednim od kao naj, kažemo, verovatnijih kandidata za prvu osobu iz, kažemo, žanrovske književnosti koja bi dobila Nobelovu nagradu, koja bi mogla da dobije Nobelovu nagradu za književnost. Sad ne znam ko je sledeći najverovatniji kandidat. Ja više ne mogu da predvidim Nobela, znači sad kad su ih razbucali zbog opet, eto, slučaja seksualnog zlostavljanja, ode nam Nobelov komitet, tako da ćemo vidjeti koga će sastoji sledeći put i kako će onda birati. Ali, ne znam da kažem, mogu se vodila konvencijalni život, ali njena teza je upravo bila da taj konvencijalni život nije samim tim manje vredan. I da mi upravo svi usvajamo taj young, muški način razmišljanja o tome šta je uspešni život. Da je to stalno neko borba, guranje, neka agresivnost, a da to zapravo uopšte ne mora da bude tako. Da to nije jedini put, da se život živi uspešno i zadovoljno. Ja mislim da je bila zadovoljna. I ona je stalno isticala i često da je ona zapravo jako loš muškarac, da je ona kad je počela piše i kad je počela da radi, pokušala da bude muškarac, zato da je užasno loš muškarac, ali da u tom momentu žene nisu postojale, bar ne u književnosti, a da je onda postala stara žena, da je to tek jako teško jer to tek ne postoji. I ni u književnosti, ni u svijetu to nije dozvoljeno, jer ako ste ženski pisac, onda je poželjno da se ubijete dok ste još mladi, to vam opraštaju, znači da ostarite, izrađate neku decu i neke unuke, to nije cool i ne uklapa se u sliku, jel, tragičnog umetnika. Da, ono što se malo približimo onome što treba da najavimo, a to je film o životu i stvaralaštvu Ursule Le Guin, ono u čemu je ona verovatno najbolja jeste to stvaranje različitih svetova i različitih civilizacija, različitih društava u kojima ljudi na različite načine žive svoje živote i rešavaju neke probleme koji verovatno su univerzalni. I kroz Kajinski ciklus i kroz Zemljomorje ona je zapravo predstavila i u svojim pričama, naravno ona je predstavila jako veliki broj različitih kultura koje su se svaka zanimljiva na svoj način i isto u Kajinskom ciklusu ta ideja varijacija, znači šta se dešava kad nešto što je u osnovi isto tako, posjetite uzor i popreku svemira pa vidite kako će da se razvija i što će da izraste u različite stvari. I kako onda posle kad se sretnu ponovo, kako mogu da te razlike premoste ili ne mogu. Ili ne premoste. Veliko broj slučaja. I koliko mogu da međusobno komuniciraju. Tako da mislim da ovaj naslov film o svetu Ursule Le Guin je vrlo, vrlo dobar i mislim da obećava. Tako da jedno čekam da vidim. Da, nismo ni mi gledali film, s obzirom da smo ga od distributera dobili u poslednji čas i ja ću morati ovo sa svim film, nema titlu,
zato što je film u junu prikazan po prvi put u Sjedinjenim Američkim Državama i zapravo oni nisu ni napravili titlu. Jer im nije padalo napad da bilo kome treba. Prave ga upravo za nas već 5 dana i nisu ga još napravili. Mi smo pokušali da ga izvučemo iz samog glasovnog fajla, međutim, nažalost, to nije bilo baš srećno. Tako da je nažalost film na engleskom, ali bez titlova. Nadam se da ćete nam oprostiti zbog toga. Imamo li mi još malo? Imamo 10 minuta. Imamo još 10 minuta. Nije u stvari 10 minuta, što možda i ako neko želi nešto da pita. Evo, izvolite. Ovo je jedno pitanje. Postoji jedna vrlo mala knjižica koja je skroza tipična. Da. To je upravo to, kad se sretnu kulture koje su se razvojile, pa se ne sporazumiju. Ta knjiga koja je podeljena na 2 potpuno različita dela, u prvom delu jedan čovjek je otprilike izgubljen u šumi i onda se po slovima skroz rastače, bukvalno to je prava reč. Sve ono civilizacijsko što je u njemu nestaje dok ne postaje otprilike životinja ili već tu nešto slično. I onda se ulazi u drugom delu knjige u neku zemlju, u stvari planetu, gde su neki osvajači svemira, gde postoji opet potencijalno strahovito zanimljiva stvar, pogotovo nama danas. Jer u stvari se postavlja pitanje kako ćemo prepoznati stvarnost ako je sve laž. Znači, ako je sve u medijskom sferi, sve ono što se priča, u stvari potpuno lažno, iskrivljeno, nemoguće je na neki normalan način shvatiti šta je realnost, a šta nije. Kako pronaći iz samog sebe, iz nekih korena, shvatiti šta treba, kako se treba ponašati i šta treba raditi. To je možda ova moderna priča o fake news i slično tome, ali čini mi se da je to jako interesantno sada i neobično za nju i jedna skoro filozofska postavka, ne toliko sociološka ili politička, znači vrlo neobična knjiga. Možete nešto o tome kažete? Pa meni je zapravo to se jako dobro uklapao njen, jer opet imamo taj, upravo što Ivana rekla, mehanijske priče, ono mi smo se postavili su raz sve otprilike iste naličnim svjetlima, pa šta je, kako je to poraslo. I opet imamo sukob tog nekog Yanga i Yina, i ovih nesrećnih starostedelca, da, oni sanjaju, ti snovi jesu izgledali pojava, ali ja sam nekako bila na njihovoj strani pre nego što sam ih shvatala ako fake news, moram da priznam, sad sam izvrnuli priču, sad mi je malo to teško da... Da, ali moguće, mislim, ta priča o simulakrumima i o tome kako da znamo šta je stvarnost, nije baš ključe, mislim, sad se zove fake news, ranije se zvala na neke druge načine. Ali, kako kažem, možda je to donekle, možda, i duh vremena, zato što jedan drugi autor, to je Philip Dick, zapravo to upravo pitanje šta je stvarnost i kako znamo da je stvarnost stvarna, uzima kao, kažem, to je ključna tema celog njegovog manje više opusa. A oni u školu nisu sasvim slučajno išli zajedno u srednju školu, oni su poznavali tada. Ali moguće da je nešto u toj atmosferi, Te srednje škole. Te srednje škole, ali tog vremena i tog onako, ajde, manje više hipine. Zeitgeist. Perioda, bilo je i to pitanje. Šta sve ima veze sa tim, ne bih se usudila da nagađam, ali mogla bih možda da naslovim. Ali recimo interesantno kad ste pomenuli tu priču, mi smo baš relativno skoro pričali o knjizi, upravo o dobitnicima Hugo nagrade koju je pisala Jo Walton i gde ona recimo smatra da je ta priča onako vrlo propovednička i da joj se iz tog razloga manje dopada od ostalih Ursulinih djela, što je meni dosta čudno, zato što joj se recimo jako dopada oni koji odlazi iz Onova Sija koji su dopadali ispod zeta, što mu lično mišljenje mnogo više propovedanje nego Svetska kaže šuma. Tako da, ne znam. Ne, meni Svetska šuma baš vrlo tipično za tu, jer imamo te cele Yango osvajače koji pale, koji ubijaju, siluju i nasuprot njima ove domoroce, starosedeoce, koji su vrlo anarhistički organizovani, organski, maltene su jedan deo sa prirodom, mislim, Kropotkin do ekstrema. Ali, s druge strane, to je, mislim,
Tako je zapravo na ovoj jednoj planeti čiju istoriju poznamo uvijek izgledalo sukob, mislim, susret različitih civilizacija. Neko palio i silovao, neko bežao u šumu, činjenica. Pa da, ali mislim, uglavnom ono retko da su se baš treli i Nisam voleli. ili nešto jednostavno ispratimili ili asimilovali. Tako da, mislim, to također dosta reprezentativno. Samo da dodam na kraju, meni se čini da ste vi to pogrešno shvatio, ili bar da kažem... moguće. Ili bar da kažem da sam ja to shvatio sasvim drugačije. Imate li kao epistemiološka priča o tome što granicama saznanja, šta je moguće. Glavna poenta je bila da je ono što narativ koji ti osvajači pričaju, da je to sve u stvari laž, ali da oni smatraju da to zapravo nije laž jer je to jedina postojeća realnost. A to što oni siluju Pavle, to je otprilike čini mi se sporedno, malte ne. Za zapaljene i silovane nije, ali dobro. Ali taj naš glavni junak koga prati u Astrolegion kroz celu knjigu, njemu je osnovni problem zato što on nije siguran na koju stranu treba da se opredeli, zato što nema taj ceo narativ osvajača je tako dobro postavljen i tako sugestivan i jak, da on nije siguran da li su oni zapravo u pravu ili ovi domoroci. Znači, potpuno imamo jednu fluidnu situaciju gde vi uopšte ne znate za koga treba da se borite. Vrlo kompleksna knjiga koja je ta uobičajena priča o borbama, ko je koga tu napao, to zapravo je skoro irelevantno u odnosu na filozofsku konotaciju. Pa, mislim, jedna lepota književnosti je što možemo da imamo različita mišljenja i različita tumačenja. Ja sam vrlo dobro znala na čijoj sam strani. Ali, dobro, možda imam drugu perspektivu prema silovanjima od toga da je to sporedna stvar, ali u redu. Izvijem samo, nedavno sam kodim, mislim, čitala pišenje, to je bila prva njena knjiga, čisto sam tala da pomenem kao prvu, sad pred Jevijenom, koliko se ja sećam u prilike, on zapravo zna šta je tu treba da se uradi. On je neka varijanta antropologa zapravo, po ugledu na njene roditelje, taj glavni lik. I ono što on vidi je da civilizacija koju oni posmatruju na izuzetno visokom nivou i jednostavno je nedozvoljeno po zakonima čak da se na taj način urniše. I šta je sad problem? On pokušava da ne zaobiđe zakon. Znači on želi da se provuče priča koja je ispravna, ali njega ugnjetavaju. Znači, nije samo, ako govorimo o Yin i Yangu, nije samo stvar u civilizaciji koja je tamo i ljudima koji osvajaju, nego i konkretno tom čoveku koji se ne slaže, dakle, sa osvajačkom ideologijom. Ali je njemu gotovo nemoguće da se usprotivi, baš zato što je njegova uloga formalnost. Dakle, on je tu da slaže. Da bi ljudi... Ne, konkretno to je radnja. On je tu da slaže da bi se opravdalo urnisanje te civilizacije. Onda sad kao ne želi to da uradi. Dakle, dominantno mišljenje je to, da to ne treba da se uradi. To je njegovo. Imate taj proteminist bias, recimo možda, ali mislim to je bila ideja. Koliko se ja sad zvuk? Jel ima još neko nešto? Ima. Zvolite. Ja sam vidim što se ti, kad se uzme u obzir hronologija stvaralaštva Ursule Guin, da li se može reći da je njen rad bio pod uticajem tadašnjeg novog talasa naučne fantastike koji je tada 60-ih, da kažem, ne da kažem vodio, nego da je bio njen nezvanični vođa pisac Michael Moorcock sa svim uredništvom u Novim svetovima. Pošto dosta onoga, to je tematske osnove, recimo njena naučna fantastika kao i zemlja, recimo, definitivno izgledaju kao da potpadaju pod taj obrazac koji je da se dobro pogleda. Zemlja mori Moorcock, pa sad. Okej, ja moram priznati da ja nisam naročito veliki stručnjak za Moorcocka i za Novi Talas. Sad ću uzela cijelog Eureka, čitaš ponovo. Da, sad ću uzela Eureka, čitam ponovo pa ću postati stručnjak. Ali ono što se meni čini, bar kažem iz ovih, kažemo sekundarnih izvora koje sam ja čitala, iz onoga što ona sama pričala i što su pisali, u njoj nemam ja utisak gde ona u nekom nekaj formalnom smislu bila deo tog pokreta i nešto se, kažemo ono, namerno ugledala na to ili nešto, sad to ako pričamo o Zeitgeistu, onda verovatno, da. Mislim, u svakom slučaju pričamo o to... Bila je svesna. Pa nam onda bila... Ne, bila je svesna. Mogu li da kažem? Pa ne, nekako uskočiš, Bojane.
Da, naravno, da s obzirom na postojanje, da je bila svesna postojanja novog talasa, reč, uzmi čovjek, reči se usta, i da su da je, su ti razni, da kažemo, ne žanrovi, ali pokreti informisali jedan drugi. Mislim, imate čak i kod Hugoa, eto sad, pošto smo se bavili istorijom i dodali Hugoa, momenta kad se, su se malo trveli, i ne toliko kod Hugoa, više u Lokusu, novi talas i stari, ali kod Hugoa se to više prožimalo. I jednostavno, oni su svi bili u komunikaciji, oni su svi, naravno, razgovarali međusobno i svašto radili međusobno. Doćemo, naučno-botanci će biti tog doba, ajde da se ne lažemo. Tako da, svako bila svesna tog posljednje talasa, svako je nekako uticao duh vremena na nju. E sad, da je ona bila tipičan predstavnik, to ne bih baš mogla da kažem. Mislim, izredno bi ne liči na, na Murkoka, moram priznati. Mislim, indirektno, pa... Nisam baš mislio da bi... Da, direktno inspirisano, da. Svi čekate film i kao, ajde, žene, idite žene, evo vidim iz prvog reda. Ajde žene, idite, pa da vam pozivim. Pustit ćemo vam sad film, nama je jednostavno bilo bitno da ispričamo neko uvodno priče, ja moram pisati to da je ovo moj inat, s obzirom da, kao što rekla, obično me pitaju, kad pričaš Ursuli, zašto uvek pričaš o feminizmu, pa zato što nema priča o Ursuli bez priča o feminizmu, tako da, eto, morali ste da istrpite. Nema. Nema priča o Ursuli bez priča o feminizmu. Ne, ne. Koji će doneti takav sud. Ja se izvinjam, Pa mogu, zato što to mi mišljenje. Pa da li ga ponavljate okolo da vam ga nametne? Pa ja, gospođo, ne mogu vam ništa da nametne. Ne mogu ništa da nametne, mogu da vam kažem što je Ursula Le Guin sama rekla. Ona je sama rekla da je naša dužnost da promovišemo žene tiste. Mi nisu tako i možemo da mislimo nešto sasvim. Ali ja vam kažem šta je... Svoje mišljenje, pa ću vam kažem svoje, reći šta je mišljenje, da idemo dalje. Ne, a ja gospodin pokušavam kažem, pričam o njoj, o njenom feminizmu, vi ne morate, vi možete prezirati feminizam što se mene tiče. Pa teško ovako, ženi su ti vaš nametni u tog teiza, ali da me ne bi opominjali, završam. Nisam shvatila, ali dobro. Možemo nastaviti posle ako želite mi objasniti zašto sam pogrešila, ali mi ćemo vam sad pustiti film pošto je zbog toga došli. I ja ću zamoliti režiju da kad mi krenemo pogasi svetla i da pusti film. Hvala vam za slušanje.